Ja kad hoću da odem od nekoga, mene ne zanima da li će taj neko da ode ili ja. Ja sam odlazila iz prošlog... Ne zanima me. Ja sam i svakog... Znaš, Nenade, odnosi ranije, od moje... Ne, od... A stvarno me ne zanima. Od četiri veze moje. Ne zanima. Od četiri veze. Iz te četiri veze i svake sam je otišla. Naravno. I svake. Znači, ne postoji... Ali to sad nije ono kao... Da li sam ja? Sad je to nebitno. Ovdje ti ni ne znaš ni ko je, ni šta je, ni u realitiju. Pa sad kao se kurči me, ja sam tebe, ti si me nosa. Znači, ja tebi kažem, niz jednog odnosa niko meni nije rekao raskidamo, nego sam ja ta koja je otišla iz svakog odnosa i koja je raskinula. Na ovaj ili onaj način. Na odvratan ili na najbolji način. Tako da očekujem, znači, okej. Znači... Da, očekujem da ćeš ti otići. Znači, to mi aludiraš sad. Znači ti sad meni kažeš da ti unapred očekuješ da će otići. Ne, pitan te, da li aludiraš ili sam... Ne, ja ti kažem, ja nisam osoba koja hoće da neko kao mene ostavi. Meni je još gore da ti mene ostaviš. Meni je bolje da ja znam da sam ja tebe ostavila, nek mene grize, nego ti mene. Ja bih se onda pitala što si ti mene ostavio. Onda bi mene izjedalo što si ti mene ovako znam. Kad skupim dovoljno razloga, onda skupim i onda kažem nije to za mene i ostavim te. Dobro, skupljaš. Pa pitan. Potrudi se da ne skupljam. Pa potrudi se ti da me ne oteraš, isto. Ja tebe ne teram. A to što ti sve smatraš teranjem, to već nije moj problem. Ja ne radim ništa loše da bi ti skupljala. Tako da te priče... Jel ti, ne, ti si mene 500 puta rekao, ne, ne, ti sad hoćeš da ja raskinem? Ne. Po čemu si to zaključio? Pa kad stalo govoriš to, to je što kad govoriš. Ja to govorim, ja sebi rekla zašto. Ja to govorim zato što ti konstantno potenciraš na tome da ja tebe činim gorim, izlačim najgore, da ja tebe vređam, da ja tebe omalovažavam, ponižam, da sve ja to radim i ti si zbog mene lud, zbog mene haos, zbog mene ovo ono. Ako ti smatraš da ja sve to zbog tebe radim, da izlačim najgore... Neko se svađa. Ne zanima me. Ako ti smatraš da ja sve iz tebe izlačim najgore, da ja hoću da ti ludiš, kad ti meni kažeš ti to hoćeš, ti ovo hoćeš, onda ja samim tim tebi kažem, ukoliko to misliš i ukoliko te toliko boli Nova godina, ukoliko ti sve misliš da je Nova godina ključna i da ti zbog toga i preko toga ne možeš da pređeš, bolje mi je da se skloniš od mene, ako će ti biti lakše, ja ću da raskinem s tobom, ako te to boli i ne možeš da pređeš, nego da mi ceo život prebacuješ Novu godinu. Mene bi zabolo uvo za tu Novu godinu. Ja neću da prebacujem, nego samo... Ako nećete, ja hoću. Uf, pa brate, to mi je... Imamo dva, Nenade, ubit ćeš se. Neka, meso, ovo. Ovo me najmanje goji da izvadim meso i da jedem. A u, brate. Da ne pomisli ovi da sam uzao četiri obroka, čekaj. Stavit ću... E, aj stavi malo u frižider. Ne znam,